I veliki pozdrav svim gledalcima. Čuli smo pitanje, sada ćemo da čujemo i odgovore. Ovoga puta počinjemo od Edite. Edite, da li ti u svakom trenutku govoriš istinu? Ja baš nisam kompetentna za to, ali pa ne. Uglavnom ne govorim istinu, možda, eto, profesorima u školi. Zato i kažem, što sam prva morala. Pa uglavnom govorim, nema potrebe da nešto lažem. Zavisnosti od situacije. Ako je nešto ozbiljno, što ne ugrožava nekog, nešto, onda ne lažem. Ako je nešto sitno što meni pripomaže, onda vjerojatno da uradim. Vjerojatno da slažem. Dobro, da li generalno misliš da u svakom trenutku treba govoriti istinu? Pa ne znam. Možda ne baš svako. Kada su to situacije kada ne treba reći istinu? Kada ne treba reći istinu? Pa kada su neke onako malo kritičnije, ne znam, nešto da... tipa da ne bude neki problem, malo veći neki skandal, nešto da se izbegne, onda u tom trenutku možeš i da ne kažeš istinu. Posle izlaziš, kažeš šta želiš. Ali ovako kada je više ljudi, ne znam, ili tako nešto, ne znam baš da odgovorim. Dobro, da li je tebe generalno nekad nečija laž povredila? Ma jest. Kako si se izborila s tim? Pa ja nikako. Ja uglavnom ćutim, tugujem, nerviram se i tako. To je to. Ma ja nemam taj problem sada. Dobro, Slađa, tvoj odgovor na pitanje. Pa, mislim prvo da ne postoji osoba na svetu, nijedna, koja je uvek ono što je izgovorila bila istina. A drugo, mislim da ne treba uvek reći istinu, jer zavisi od situacije i zavisi šta je u pitanju. Naravno, ne mislim sad tu neke ozbiljne laži, nego jednostavno postoje situacije kad ne možeš da kažeš potpunu istinu ili treba da prećutiš neke stvari. Čak i kad su to neki prijateljski odnosi u pitanju. I tada postoje situacije kad nije baš pametno reći potpunu istinu. Koje su to otprilike situacije? Pa, recimo, kad je u pitanju veza nekog tvog prijatelja, postoje stvari koje možda ti vidiš, a taj neko ne vidi. U tim situacijama mislim da je možda bolje prećutati. Znači iz najbolje namere da ne povrediš tog nekog prijatelja? Jest. I jednostavno se ne mešati u takve stvari, jer u 99% slučajeva izvučeš deblji kraj u takvoj situaciji. A i postoje, mislim, evo, od banalne stvari počnemo, roditelj s detetom. Postoji gomilu situacija kad ne možeš detetu reći i dati pravi odgovor na postavljeno pitanje. Tako da postoje te neke bezazlene bele laži koje su nekad neophodne. Znači, delimo ih onda na crne i bele, na opačne i bezbedne. Mislim, naravno, ne sad da lažeš i izmišljaš neke stvari, ali postoje situacije kad jednostavno ne možeš da kažeš pravu istinu. A da li je tebe nekad nečija laž povredila? Ili da znaš da si ti svesno? I to je situacija koja je sastavni deo života i kroz koju je svaki čovjek prošao, tako da sam i ja naravno bila više puta. Pa ja se obično povučem negde u sebe i onda tugujem, patim, plačem kući, zavisi šta je u pitanju. Dobro. Znači sve ima leka. Da li ćeš da otplačeš, da li ćeš da se povučeš u sebe, ali izle. Otplačem i onda izađem ko nova posle. Sad zavisi šta je u pitanju, koliki period treba da prođe, ali eto. Zaleči se. Da. Dobro, Milane? Pa sve zavisi, nekad je laž neizbežna, zavisi od situacije. Kada je laž neizbežna? Pazi, kad su u pitanju žene, definitivno. Žene? Pa da, kad su u pitanju žene. Da li definitivno muškarci najviše lažu žene? Pa da, uglavnom je tako i obrnuto, znaš. A ne, to je i obrnuto isto, znaš. I žene muškarci? Da. I to je postalo neka normala. Zašto je to neminovno? Pa ne znam, ja se to pitam, ali tako bude uvijek. Dobro, da li misliš da u ostalim životnim situacijama treba govoriti uvek istinu? Eto, na primjer, kada su prijatelji u pitanju, kao što je Slađa dala primjer, ili ponekad treba slabo? Naravno, kad su prijatelji treba. Ako su pravi prijatelji, za pravi prijatelji uvek istina. Kakva god ona bila?
kakva god bilo. Znaš, nekad i najgora istina zna da boli, a zna i da pomogne. Sve zavisi. Dobro, da li si konkretno imao neku situaciju? Pa sa ženama uglavnom jesam. Sa ženama, da. Ali ovako nisam. Dobro, Vutka. Pa, onako, tema za pričanje, mogli 3 sata da pričamo o tome. Pa, nekako razmišljam o tome, evo sad svi pričaju na tu temu, pa, jel ti, od mene se očekuje nešto pametno da kažem. Pa se sećam kad smo bili mali da me mama još učila, sine, nemoj da lažeš, da kradeš, da psuješ i sve ono što bi, jel te, roditelj rekao svom detetu da ne valja da radi, da ne treba da radi, da, jel te, da to dete izraste sutra u normalnog čoveka. Kako rasteš, prosto te život i neke situacije nateraju na te takozvane korektivne laži. Prvo slažeš mamu da li si dobio jedinicu u školi, znači to je prvo što uradiš i onda tako ti se to usladi pa onda kreneš jedno za drugim. A što kaže Slađa, mnoge su situacije. Samo neke, jednostavno to laganje, negde je korektivno laganje, tipa da ne uvrediš nekoga, da ne povrediš, pa onda razmišljaš kad su prijateljski odnosi u pitanju ili ono momak, devojka odnosi, pa da li ćeš, za šta ćeš da slažeš, zbog čega, mislim, ili tako nešto. Ja obično mog Darka slažem koliko sam platila cipele, haljinu i to, da bi ne bi rekao sve si pare potrošile s kuće. Pošto mi žene to imamo, ali to je, opet, i to spada u laž, ali to je meni korektivna laž. A one laži, tipa one grozne, odvratne laži kada neko vama potpuno neku neistinu iznese na videlo, izmisli nešto, za to sam spremna da ujedem, zaista, i to je ono što mrzim. A ove korektivne laži to još mogu da nekako da progutam i, znate, šta si lepa danas i tako, mislim, to su sve neke u stvari učtive stvari koje mi moramo da izgovaramo svaki dan drugarima, prijateljima, poznanicama, kolegama, koleginicama na poslu i tako, možda, iako tog trenutka ne mislimo da je se baš ta bluza stoji, pa da kažemo, ja šta ti je lepa ta bluza, znači to su sve neke korektivne laži. A ovo sve ostalo možda bude i opasno više i manje. Pogotovo kad su ljubavne veze u pitanju, to što Milan pričao, da li ćeš da kažeš svom najboljem prijatelju da ga žena vara ili nećeš, to je sad koliko ste dobri prijatelji, to je sve, moraš mnogo da razmišljaš o tome šta ćeš da prouzrokuješ time, u najbolje je ne mešati se, ali opet ako se ne mešaš a znaš neku informaciju, to je opet problem, tako da ta tema onako može da se priča do preko sutra, jest. Da li je tebe nekad nečija velika i ozbiljna laž povredila? Kako ne? Mnogo. Mnogo puta, pa ja nisam od onih ljudi koji sad sednu kući i plaču zbog toga. Jednostavno, ako me neko direktno mnogo povredi, ja sam spremna oko da mu izvadim. Znači, ja sam spremna, ja da se svađam s njim kao kvočka dok to ne raspravimo. Ali ako mene neko javno prozove ili sve, ja onda sednem malo pa stavim prst na čelo, pa vidim, prvo me interesuje ko je to uradio, zašto je to uradio i šta je to u stvari donelo njemu, a šta je donelo meni. I sednem onako potpuno objektivno sagledam stvar i vrlo, vrlo brzo, mislim, zašto ljudi kažu laži su kratke noge? Znači, to uvek bilo i ostalo, uvek istina izađe na videlo, kakva god da je, uvek izađe. Zato se ja za mnoge stvari ne potresam, ne reagujem burno, ali kad me nešto onako, obično kad može najviše da vas povredi ono koga najviše volite, znači članovi porodice, muž, žena, znači, ili najbolji prijatelj, drugarica, prijatelj, nebitno je. Znači, to je ono s kim ste mnogo prisni, mnogo provedite vremena, kad od njega, da od nekog mnogo verujete, kao srce bi mu dao, dušu bi mu dao, koliko ga voliš kao prijatelja ili kao člana porodice, familije, nebitno, pa te on nešto slaže ili izneveri, onda to zna da zaboli, onda čovek reaguje onako kako nikad ne bi reagovao i to su onda oni afekti, onda tu dolazi do svađe i tako dalje, ali to je sve jedna normalna stvar i sve je to život, ili tako? Da. Nikola? U ovoj temi izgleda da svi imamo neko isto mišljenje. Mislim, ako neko kaže nisam nikad slagao, neka možda jeste i onako onda je u tom trenutku slagao, da nije nikad slagao. Da. Tako da to što kažu nekad jeste, ne, da je to nešto neizbežno. Čak nekad možda jednostavno to je neka istina u našim očima i mi želimo da verujemo u stvari da je to istina. A ovo što je, kada si pričala sa njima, pa su to spomenuli, da li treba lagati prijatelje, ne. Nisu isto mislili, verovatno, njih dva. Oni misle ovako baš te neke male laži, bezazlene, lep si, nisi lep i to, samo to neko mešanje. Jer na kraju opet taj koji stvari rekao istinu bude kriv. Jer nekako ono dvoje koji su se varali, lagali, oni na samom kraju budu zajedno opet
a bude kriv onaj koji je rekao, slušaj, to je... Tako da ipak i to najbolje prećutiti. Da te konkretno prijatelj pita, na primjer Milan, da li me žena vara i ti znaš da ga vara, da li bi mu rekao istinu ili bi ga slagao? Ja bih pitao njega šta on misli o tome. Demagoški bi prebacio loptu na njega. Da on meni kaže njegovo mišljenje, ja bi se svoj tim verovatno složio, lepo prećutno klimno bilo, on mi je rekao, da, upravo si. U stvari, mada i to je laž, eto. U stvari, svaki slučaj ćemo ga slagati, da li mu kažemo da ga vari ili mu kažemo da, upravo si, ne varate. Tako da u suštini, da, svi ćemo, a to što se tiče i same dece, kako se lažu deca, u stvari njih lažemo od malih nogu, kako je nešto će jako da ga povredi, što u stvari neće da ga povredi, tako dalje, ali dobro, možda moramo, samim timom i onda posle kažemo, ne smeš da lažeš, ne smeš da kradeš, šta još, ne smeš da psuješ, dobro, ako ništa, bar ne krademo. 30% uspešnosti, čak i malo više, od nas je dosta. Dobro, da li je tebe Nikola nekad povredila baš ozbiljna nečija laž? Pa jeste, naravno, ne mislim da nas je sve povredio, pa jednostavno sam te osobe sklonio iz svog života, nisam plakao, nisam se svađao, nisam grizo. Ali si završio. Svako nas je verovatno malo drugačiji od svih, naravno, svi smo drugačiji. Tako da jednostavno sam samo te osobe sklonio iz svog života, ako je to baš bila neka malo zbiljnija laž. Ovako te neke malo bezazlenije nisu problem, tako da to, mislim, što kažu, to svi radimo. Dobro, Bucka, mi te sada gledamo na sceni, Srno Malena, ali tako? Jeste. Jedan aplauz za Bucku. Ja znam da nećeš ostati, da sutra odlaziš u zoru, gde god da sreću nađeš ti. Ja živeću da nađem svoju, u novi život polaziš, da druga poljubcem te budi. Javi mi ako dolaziš, da srce istrgne mi iz grudi. Srno malena, vremena je premalo, al me pusti da te gledam dok se budeš spremao. A našu ulicu i broj staviti u pover svoj, da te seti da na svetu ima neko samo tvoj, ko čeka i ko ti se nada. Srno malena, vremena je premalo, al me pusti da te gledam dok se budeš spremao. A našu ulicu i broj staviti u pover svoj, da te seti da na svetu ima neko samo tvoj, ko čeka i ko ti se nada. Kažeš da me ne voliš, tad možda lakše bi mi bilo. Ti gubiš mene, a ja sve, jer sve na svetu si mi bio. U novi život polaziš, da druga poljubcem te budi. Javi mi ako dolaziš, da srce istrgne mi iz grudi. Srno malena, vremena je premalo, al me pusti da te gledam dok se budeš spremao. A našu ulicu i broj staviti u kofer svoj, da te seti da na svetu ima neko samo tvoj, ko čeka i ko ti se nada. Srno malena, vremena je premalo, al me pusti da te gledam dok se budeš spremao. A našu ulicu i broj staviti u kofer svoj, da te seti da na svetu ima neko samo tvoj, ko čeka i ko ti se nada. Ko čeka i ko ti se nada.